Vyberu. Vyberu. Pola tri. Rekao sam ti, ja čiro do četiri, ako budemo gotovi, bit će super. Još, još 12 borbi. Ja neću imat video replay na turniru, imat ću elektronske kacige za kadete, juniore i seniore. Tamo. Samo, da. Nema sad pola sata gledanja. Da, na to se izgubi. Ovo, Merići je došao sa lovom. Za Petra. Gdje je za Benjamina? Benji! Ja sam. Aha. To njemu. Edlinda! Benji! Čekaj. Oh, shit.